tanto. Ehi, ehi, ehi. Moment, moment, evo ga. Samo da nahranim ove životinje, poslije sam sve tamo ono što može se peče. I to je to. A šta je ostalo? A šta treba da uradim, da uzmemo obsidijan, da odemo pa kao da uzmemo to i da ih pobijemo bre sve. Šta treba da uradim, samo da uzmemo da ih pobijemo i to ti to. Napravio me dijamantsku. Ja sam napravio isto pickaxe dijamantski. Hranimo te ovce. A ja ne bih još dve ture ovako da ih hranimo. Kako ćemo sa baštom? Još nije narast. Malo brate imamo baš, da imamo pili, da imamo dve farme, tri išlo bi daleko brže, imali bismo mesa nego samo ovo jedna farma i za te promane. Ma čoveč imamo ovdje životinje, ako nećemo da ih uzgajamo daj da pobijemo ovo sve oko. Evo, drugi. Idi, idi ti uzmi to, ja ću da pobijem ove životinje. Ali uzgajat ćemo ih. A hoćeš ih uzgajamo? U stvari ne znam, jel nam trebaju? Pa pilić. Pa potamani bre. Pa samo, ej bre, ajde napravi ogradu, možda napraviš ogradu ti. Ili ja da pravim. Pa šta ću, ja ovdje ove, za ovo nam spremam. Ma ne, nego za pilić ogradu, ili možeš? Pa znaš šta, čoveče. Ajde, bismo imali više mesa, razumeš? To ti je ovdje su ovce, potamani ovce i to je to. Ma daj napravi, čaj, napravit ću. A? Napravit ću ja, sačekaj. Samo ti ovdje, uživaj. Razmišljam da ja ubijem ovog lika što je ovdje nevidljiv i da ubijem ove lama. Pa ništa se ne dobija od lama. Ništa se ne dobija od lama. Ja bi da mi potamanimo ove ovce i da tu dovedemo. A što da ne uzgajamo jedne i druge da imamo više mesa? Zato E, što... ti su ti lagri u krevet. Znači, čekam ti. Hvala mraz. Ne, ve, dolazi momena. Samo da uzmemo drvo i to je to, pošto sam već unutra. Kako se čas posla se snađe, brate. Zato što meso daje više butkica, ono i manje mi je potrebno. Ajde, ustaj. Hoćeš da dovedemo sad pilić? Ja sam krenuo da pravim ogradu i sad ću, ajde ti ih onda dovedi, ja pravim ogradu. Ali Ne treba nam... Dođivamo, evo ti... Aha, ništa, ali Ajde, ajde, ajde. Gdje ih dovodim? Pa vamo kod ovih sad kozica, ovih bre, ovčica, došle ovčice da pasu travu. Tamo gdje si uzimao vodu za ona... Sam uzeo vodu, jer sam ja uzeo daleko vodu. Ma zna, ti ne znaš, ja znam, brate, ti si prs. Sad ću ja, i to ću ja. Ne se brineš. Sve ću ja. A gdje si ti? Sačekaj, ti, gdje ti je to? Samo ih ugura i ovdje, postavimo jedno ovo, ne mogu oni ti izađu. A da. I to ti to. Eve ti, bacio sam ti ogradu, to. Ma samo idi, samo to, ja ću da uzmem samo još ovdje semena da nađem. Da bi se množilo i to je to, i onda imamo hrane ove, koje može daleko više da drži. Ja ću ovog trejdera dupiti. Šta on daje? On daje da njegove mame piju. On daje da njegove mame piju. Evo majka, to baš. Čekaj, samo da naravimo ovaj. I hoćemo da idemo sad da kopamo u drugu rupu da bismo... Da bis... Uzmi, ima ovdje jaja unutra još da stavimo da razbijemo. Ček, mislim da imam jedno jaje, ček da kliknem. Nije majko, ništa, fail. Evo, ima ja. Evo, da stavite. Evo da pravimo i ledove, brate. Ja sam spreman. Idemo, ajde, ti pivi. Ajde. To da napravim leba, brate, brate. Ja sam ti glavni lopov u kraju, svi me znaju, Pa ja bi dodemo da iskopamo na drugo, mislim mi ne moramo. Ali ako hoćeš imamo više dijamanata, može da uzmemo samo da idemo dole, da uzmemo obsidijan i da napravimo ove kako se zove upaljač i onda dodemo u pakao i da uzmemo šta nam treba, razumeš? Nemo po obsidijan, možda nađemo lavu negdje na polju, brate, Ne, ne može na polju da bude lava. Mislim može da bude lava, nego ne može da bude ona, znaš, onaj kao kamen, ona vrsta kamena ne može bude to. Ne može, na površini ne može. -34, 11, 282, opao sam. Odlično, neću se ti pijem onda, nisam lud. Nije, dobro, evo. Jesi živ? Mhm. Neške popričam, iz zagrobnog života. Za svaki slučaj, čeče. Neću da rizikujem da crkne, joj. Nešta, ajmo vamo, vamo. I onda kopam ovo ovdje unutra, odavde. Šta misliš da ćemo završiti ovaj server do kraja sada? Sad ovo, danas. Danas. Sam mislio da ćemo mi to završiti danas, bukvalno sad. Kako taj narod pređe server, brate, za jedan dan? Za 10 minuta, to nije. Ne, ja za... Ja nikad ne kažem prosledanje servera, ja. Server prosledanje da potavim ga, to nije. Nego šta kažeš? Nego škebo? Nego škebo, jel tebi dosadno? Ja ti ne kažeš da je tebi, nego me pitaš, žaviš, je, jel tebi dosadno? To je pa. Ti pa ono možda lopatu, brate. Lopatu, baš lopatu nisam. Treba nam onaj jedan flint da izvadimo. Odakle da izvadimo? Lopatom da iskopamo. Aha, znam. Una. Možda imamo jedan flint. Ako nemamo ću upalimo nekim, brate. Da lagnet nemamo. TP Fabio C27. Bam.
Neće da lagam. Džukele, jedne. Izležavate se tu. Odluči, imamo ovdje 4 ova villagera, to ti to, ovo je super. Uselili su ovdje, tako da imamo 3 komada ovo ekstra. To je da napravim ja ovdje portal. Ja mislim ide ta, 2 i 1 dijamant. Napravi nam ti jedan... Znam, sad, zna. Ja mislim što je bude vrijeme da tamanim ovo. Samo ih nahrani ponovo da se izlegu, da bi ih imalo više da se izlegu. A, ovo, imaš tam i da tamanim. Pa nemoj njih da tamo, nemoj sve da ih tamaniš, čoveč. Ostavi da ih imamo ponovo, ono što se kaže. Znači treba, ne znam kako se pravi ovdje knjiga, čoveč. 3 drveta i 3 kože. Da li ću da napraviš, knjigu ili polič? Hoću napravim polič, ali nemamo knjiga dovoljno. A imamo... nemaš knjige, treba ti koža, treba ti jedna koža i ti paš... Jedna koža i? I paš papira. Sekir, ma kakva, šta si rekao? Jedna koža i ti paš papira. Papira, nemamo papir. A brate, nemamo ništa. Kliknuh ovaj obsidijan, jebemo, ne mogu da otvorim, sad čest mora da ništa. Nemamo ništa, čovjek. Nemamo ni šećernu trsku, nemamo ni napitke, nemamo ni po... Ma, nemamo ništa. Ene, uzo sam mač, kako sam prebacio na mač, jebot. Imamo hrane, 25. Ma, šta će mi više hrana? Sad sam sit. Sad doću nešto drugo. Nešta je. Opa. Evo ga ovdje odmah. A? Odmah škezo. Ja odmah to vidio, onako na prvu. Čekaj da screenshotujem ja kote, slučajno nemam pojma gdje ćemo mi dodat. Da, evo ga ovaj u zidu, pogledajte za bok. To sam tu pokupio. Ima... ene, našao sam vamo izlaz zlato, ene. U zidu. Samo nemoj da te ubiju ovi. Ne znam šta je tačno ovo, ene, ovo žuto, jesi vidio ti ovo pre? Ja prvi put sad vidim ovo u novom patchu. Ček da vidim, hoće dođeš da vidiš ili? Ene. Ne znam ja šta je, ček da vidim. Aha. Dobiješ 6 ovih malih kao zlata, znaš. Ne li. Ja sam nešto nastavio. Ili isto to, a? Eno zona jajka. To ti kažem, čoveč. Blackstone? Nije. Možda mi ovo treba, možda. Daj da pokupim sve ovo. Nemam s ovaj. Ne znam da li je to taj Blackstone što meni treba. A zašto treba? No da upgradeuješ kao armor, da ti bude još jače. A ja nevjerujem brate da si to našao, čeče. Jesi to tražio paklo? Da. Ja sam mislio da je to kod Endermana, ali kod zmaja da se to traži. Našao sam još od ovog golda. Dobro je što su bacili ovaj čeče gold. Zapamtio kote gdje smo bili na početku? Da, slikao sam. U eve ga ovaj ovdje ovaj n**ar što bljuje vat. Nekog pljuno, nekog je pljuno. Opet pljuje. Bavimo će me obožio, da bi ću izdimen kvrta. Od mene lava. A hteo sam ja na tebe sad da vidim gde si, čoveč. A vidi ga je skjebo parma level, čak. Mašao sam ove kao neke plave kamene nove. Kaki se zovu sam vidim one. Bazalt, nemam pojma zašto to. Ovaj svinja, s njim treba da se menjamo za zlato. Eve, dolazim, čekaj, imam zlato ovdje, čekaj. Imaš. Samo da vidim koje mi zlato traži. I treba nam onaj blok kao zlata, razumim? A blok, ceo? Da. Ne, ne ceo blok, nego jedno ono kao... tigra ona, ne može su, mora tigra. Samo, pa, ja... Već samo da vidim gdje smo mi pome... to. Jel imaš da po... evo ovakav. Jel imaš ono sranje da postaviš 100? Ne može, brate, sa njim, vidiš da ne može. Ček, možda treba ovo da prebazni, ček ovako. Da. Ne mogu sa njih da se menjaš, da lupaš. Ama čoveče, ne možeš tako da se menjaš, daj mi i zlato što imaš. Ali imam kao, ne, mora da odemo do baze, imam 45, ali ovih... Ali imaš drvo? Ali imaš drvo? Nemamo. Imam samo 45 grumen ovog zlata. To mi ne treba. Čekaj da slikam ja i ove kote, pošto su, znači ovaj i ovdje, ok. To je to.
Ja sad koji su koti do baze? I ovdje je bio onaj mali veprić. Našao sam i one što poskakuću, oni mari. Ne! Koliko je strašno kad padneš. Ja sam mrtav. Ti piju se na mene brzo, škebo! Nema nigdje se pomeraš ovdje kad dođeš. Šta si uradio, reci mi? Ovo. Što se ne te pio ova? Pa izgorao sam, u lavu sam upao. Pa što se nisi pio na mene? U lavu sam upao. Pa dobro, što se nisi ti pio na mene? Evo šta? Pazi, ne pomeraj se. Ne pomeraj se. Izgubio sam level, ti si gri. Šta lupaš da si izgubio level? A? Nisi ništa izgubio. Level. Ne gubi se ništa kad umreš. Level sam izgubio. Ne lupe te. Daj da te gurkam. Nemoj. Veruj. Verovat ću ti na reč. Neću da... Verovat ću ti na reč, neću... A? Kako da se spustimo dole brzo? Nemoj da me... Ne, nemoj, verujem ti. Sve ti verujem. Zlato on ti dajte. Zlato. A koliko zlata traži, jedno ili... Jedno zlato, sve ti dajte. Da. Dobro, vidjet ćemo nas sutra.